Hoćete još malo muzike? Može. Može. Sada nam u studiju dolazi specijalni gost u specijalnoj muzičkoj rundi u dobrom ritmu pravo sa Kube. Cezar Garcia! Ajmo, Cezare! Svaki novi dan, bez tebe ne može Uvijek ova Nino, bueno, vamos a dan ti se trae. Uvijek ova Ritmo bueno para gozar. Nada, escucha cómo va. Muy ritam bueno para gozar. Nada, oye cómo va. Mi ritmo bueno para gozar. Nada. Na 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 tam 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 tam. Bravo Cezare, dobro veče. Dobro veče, Kako como si? stas? Come stas? Ja mogu Come i na stas? italijanskom da ti govorim. Sto bene, Nešto na sto španskom? bene. Može i na italijanskom, razumeš ti to? Sto bene. Ne E znam tu? ja, ne znam ja. Kako si, kako se osjećaš? Muy bien. Muy bien, to razumemo svi. Malo će se pripremiti Cezar za svoju tačku, a evo šta će on učiniti za nas u ovoj epizodi. U svom stilu će otpevati poznatu pesmu. Ko je prepozna, prvi se javi da kompletan i tačan odgovor osvaja 4 poena. Ajmo da vidimo. Spreman da vidimo Cezare i da čujemo. Samo hrabro. Pusti taj glas. Neronane se noći da poći samo lepo vremena rane sone rane. Dobro, već imamo Miloša koji smatra da zna možda sam koji se je malo- tačan odgovor. Ali sad više nisi siguran. Nisam tako siguran. Nisi, ali A morat reci to ćeš... što si pomislio, Ali morat prvo ćeš je da kažeš sigurno šta si tačno. pomislio, gotovo sad. Cele noći ja na splavu s njom sam bio, ja se izvinjam. Miloša, pravo, slušamo da danas čujemo cele Miloš. noći. Ajde Lupiću, ali sigurno nije ružo rumena, ali nije. Nikad nije dobro da dajete odgovor sa konstatacijom već da to nije tačno. I onako treba hrabro da kažete. Iako nije tačno. Iako nije... Ali to znači da je dobro. Propozicije su takve da će poeni otići protivničkom timu, to znate. Imate li vi neku ideju? Meni je ličilo Na? kao da je nešto što ne znam šta je. Ali kao kroz izmaglicu. Kao kroz Kroz izmaglicu. izmaglicu? Nirvana. Šta ti kažeš? Ne znam. Ne znam. Ništa mi nije palo na pamet. Ništa. Mogu da vam kažem kako se zove izvođač? Recite. Miki Mećava. Ali Sad to ne znam. sigurno znam. Sad ne znaš, a ti mi reci kako se zove pesma. Cezare, vodit ću te Mala moja mala do Meseca. Ne sećam se. meseca. Zaboravio Cezar reči. To je to, bravo. Hvala, hvala puno. Pomedi, nije važno gde Ostaviš u sve zbog tebe Ne daj da mi tuga srce preseca Ma pratit ću te mala do meseca Samo me pomedi, nije važno gde Ostavit ću sve zbog tebe Ne daj da mi tuga srce preseca Ma pratit ću te mala do meseca Pratit ću te mala do meseca Okanović Hvala. opet ima poziv. Hvala, neki.